Dobro večer. Gledajte emisiju Život priča. Verujem da je dosta vas bilo u prilici da kada na javnom mestu, da li je to restoran, stadion, aerodrom, neko pozli, onda neko od građana poviče ima li lekara ovde. Iako lekara ima, ta osoba bespogovorno dolazi da pomogne tom unesrećenom čoveku. Bez obzira što to nije radno vreme, bez obzira što nema ugovor sa mestom gde se nalazi. U pitanju je etika, u pitanju je moral i u pitanju je Hipokratova zakletva. Jelica Radović imala 19 godina kada je umrla, u strašnim mukama, nakon rutinske operacije. Nakon 10 godina borbe njene porodice, septembar meseca 2016. godine, svi lekari su oslobođeni. Jedna od glavnih teza odbrane bila je da ne postoji nijedan pravilnik, zakon ili podzakonski akt koji obavezuje hirurga da brine o pacijentu nakon operacije. Onda se postavlja pitanje, a zašto mi ponekad vičemo ima li lekara ovde? I postavlja se pitanje, čemu služi Hipokratova zakletva? Mama, bole me noge i moram da operišem čukljeve. I majka je znala da to mora dozvoliti jer Jelica nije ni razmažena ni hirovita, želi samo da hoda, bez bolova igra odbojku, da obuje cipele po svojoj želji, da lepo izgleda. Imala je 19 godina i pred njom je bio ceo život. Hirurg ortoped, dr. Slavko Tomić, operaciju čukljeva radi u bolnici Decedra, jer, kako kaže, tu intervenciju on ne radi na Institutu za ortopedsko-hirurgske bolesti Banjica. 4 dana kasnije, Jelica umire u najtežim mukama. Obdukcioni nalaz kaže, smrt je nastupila usled oštećenja više vitalnih organa i razvoja takozvanog sindroma više organske slabosti. Sudsko-medicinski odbor u analizi navodi da postoperativni tok nije tekao uobičajeno i da su o njemu vođeni nepotpuni, neadekvatni i nepotpisani zapisnici. Ni 10 godina kasnije nije jasno ko je u klinici Decedra od lekara bio zadužen za postoperativno praćenje stanja operisanih bolesnika. Sudski proces se vodio protiv 3 lekara. Ovo troje lekara pred vama verovatno ni sami ne znaju koliko su hiljada života spasili svojim višedecenijskim predanim i posvećenim radom. Ali ih je upravo to dugogodišnje uspešno iskustvo, ta okoštala rutina i naviknuta brzina, u jednom jedinom momentu, u jednom jedinom trenutku, u slučaju Jelice Radović, đavolski obmanula i zaskočila. Prevarile su ih godine, anđeoske mlade pacijentkinje, njeno besprekorno stanje pre operacije, kao i bezazlena težina operativnog zahvata. Bili su više nego neoprezni, grubo, gotovo bahato nepažljivi, nonšalantni i nezainteresovani, narcisoidno sigurni u vlastito mišljenje, koje je verovatno bilo popločeno dobrim namerama, ali je neminovno i munjevito vodilo u pakao. Naveo je zamenik apelacionog javnog tužioca Milija Milovanović u završnoj reči. Posle 2 apelacije, 3 doktora su konačno i neoborivo oslobođena krivice. O svojoj borbi za istinu i pokušaju da dokaže da je u pitanju lekarska greška, večeras govori majka pokojne Jelice Radović, Dijana Radović. Dijana, dobroveče. Dobroveče. Dobrodošli, izvolite, ovo je hvala. Vaše mesto i hvala vam što ste se odlučili. Znam, rekli ste mi da su vam ljudi govorili, pa šta će vam to ponovo, zašto to radite? Kažete nam na početku, zašto ste se odlučili da govorite, evo i nakon oslobađajuće presude? Pa, prosto smatram da je moja obaveza da pričam dok god sam živa. To je glas koji govori svima nama, koji nas negde upućuje na to da budemo oprezni i da svako može da prepozna iz onoga što ja pričam ono što mi možda nismo mogli da prepoznamo u našem slučaju vezano za našu Jelicu. Prosto ja ne mislim da je ovim sve završeno. Mislim da moramo da pričamo o tome i da ukoliko i jedna rečenica i jedna misao ostane kod svakog od nas, da prosto sva ova priča i ovi napori imaju smisla. Tako će i njena smrt i smrt svih koji su slično stradali imati neki smisao. Prosto, tu se ne dovodi u pitanje moj napor ili naši napori, svih nas koji pričamo o tome.
to je nešto što zaista mislim da je od višeg interesa koji se možda u ovom trenutku ne prepoznaje, ali sam ubeđena. Ubeđena sam zaista da će to ostaviti traga u nekom budućem vremenu. Hvala vam, Dijana. Vi ste se odlučili zajedno sa vašom ćerkom u konsultaciji kada je ona žela da operiše čukljeve, stvarali su joj problem, nije mogla da oboje cipele koje je želela i to stvara bol. Odlučili ste se za privatnu bolnicu. Kako je došlo do odluke da to bude Decedra? Pa, na Decedru je Jelica upućena po savetu doktora Tomića. Zato što igrom slučaja je bio poznanik mog supruga i ona je prethodno gledala neku objavu u vidu reklame na televiziji i da je on jedan od lekara koji se bavi tom Ilizarov metodom da operiše čukljeve i onda je nastojala da stupi u kontakt sa njim. Igrom slučaja moj suprug ga je poznavao i prosto su otišli na taj neki pregled gde je on rekao da tu vrstu operacije radi isključivo na toj privatnoj klinici Decedra. A gde je on inače bio zaposlen? Na Banjici. I taj prvi pregled je bio na Banjici? Taj pregled je bio na Banjici, a on je na Decedri radio, čak nije ni imao ugovor neki o radu, što se kasnije tokom suđenja ispostavilo i nije imao ni odobrenje direktora, odnosno nadređenog sa Banjice. On je bukvalno u neko radno vreme koje mu je još uvek na Banjici negde oko 2 sata popodne, oko 14 časova, je on znači napustio Banjicu i došao na Decedru da operiše. Znači, vas na Banjici, na državnoj klinici, praktično lekar koji radi na državnoj klinici, upućuje da se to uradi u privatnoj klinici, gde on honorarno na neki način je... Obavlja, da, tu intervenciju. I vi ste to poslušali? Pa da vam kažem nešto. Ja sam negde zazirala u principu od tih privatnih bolnica. Međutim, to je bila takva priča i to je tamo tako predstavljeno da su to vrhunski uslovi, vrhunski kvalitet, da je to rutinska operacija, da se završava, da sutradan pacijent staje na noge, da je sve to drugačije u državnoj bolnici, da se tamo radi klasična operacija posle koje je pacijent 3 meseca u gipsu i na štakama se oporavlja. Tako da Jelica je bila neko koji je pun života i nije mogla da se miri prosto sa time da toliko dugo vremena njen oporavak traje. I mislim da je najviše taj brz oporavak privukao na ovakvu vrstu intervencije. Kako je izgledao prijem u Decedri? Kako je to izgledalo kad ste došli u Decedru? Kako je izgledala ta bolnica? Da vam kažem nešto. Prvo, sam ambijent te kuće. Mislim, nije mi izgledalo kao zdravstvena ustanova. Znate, ono da odaje utisak zdravstvene ustanove neke. I prvi moj neki loš utisak je bio kad smo došli i po prijemu, kad smo platili operaciju dole na prijemu. Sestra je uzela novac, nismo dobili ni priznanicu. Pitala je... Nikom računu niste dobili, ništa? Ne, ništa. Dali smo 1600 eura na ruke. Ona je rekla u redu, doktor će doći popodne da operiše. Pre njega će doći anestezijolog da se dogovorite o vrsti anestezije. I onda nam je rekla da se popnemo gore s Jelicom da je smesti u krevet. Ja sam išla za njom i prvo ono što se meni nije dopalo je ovako u stepenice, kako se penjete desno i odmah na vrhu stepenica operaciona sala. I moje prvo zapažanje je da na vratima od sale se vidi onako zapljusnuto, znate, od prljavih onih kapljica kad brišete pod, onako pa to ostane trag po. Mislim, ja sam to zapazila, možda neko ne bi, ali eto jesam i to mi je jako zasmetalo. Znate, prvi neki znak da mi se to uopšte nije dopalo. Onda u toj sobi, ajte, smestili su je, dali joj, imala je svoju pidžamu i tako, legla je. Onda je sestra rekla da mi ne moramo da ostanemo. Ona je prosto bila jako hrabra i jako vesela, otresita devojka. Ona je negde verovala u sve što su je predočili vezano za tu operaciju i otišla je sa puno volje i snage da to odradi i da posle toga bude spremna da može da obavlja sve redovne obaveze na najnormalniji način. Znate, između ostalog, uvek smo razmišljali, negde sam ja razmišljala kasnije kao majka koliko je nju to opterećivalo i sve. Ona zbog tih čukljeva ipak je bila devojka sa 19 godina, znate, pa je želela i da obuje lepu cipelu i tako, što je jako smetalo. Eto, i najviše iz te neke želje da je ona krenula u to neko devojaštvo, prosto mislim, a i smetalo je jako dok je trenirala, odbojku je trenirala i to je jako smetalo i bolelo. Mi smo inače zvali Ministarstvo zdravlja. Postavili smo niz pitanja Ministarstvu zdravlja.
Vi ste rekli da ste primetili da je bilo prljavo na samom ulasku u operacioni blok. Između ostalih pitanja koje smo postavili Ministarstvu zdravlja, tražili smo po zakonu o dostupnosti informacije od javnog značaja da nam Ministarstvo zdravlja da na uvid dokumentaciju koja se tiče sanitarnih inspekcija koje su dolazile u decedru. Međutim, Ministarstvo zdravlja ignoriše naše upite i upite koje dolaze da emisije Život priča. Mi smo onda ponovo još jednom poslali upit, pa smo ponovo rekli da se pozivamo na zakon o dostupnosti informacija i nikakav odgovor od Ministarstva zdravlja nismo dobili, ništa. Jednostavno ne odgovaraju na ono što treba da odgovaraju. Jelica je operisana isti dan kada je primljena, je li tako? Ja sam se vratila kući i kasnije je suprug otišao do te bolnice i bio je tamo kad je operacija završena. Bio je neko vreme dok je trajala i po izlasku iz operacione sale Tomić je razgovarao sa njim, rekao je da je obavio operaciju na oba stopala, da je zadovoljan kako je sve prošlo. Dobro. Da eto, sad će se ona oporaviti i tako. I po njegovoj priči on se zadržao još neko vreme, a vrlo kratko nešto i on je napustio kliniku. Suprug je došao kući i preneo nam je taj razgovor. I onda smo ja i moje dve ćerke otišle kasnije negde oko 6:30 da obiđemo Jelicu jer smo smatrale da ajde neko vreme malo se verovatno od anestezije povratila, pa smo otišli da je posetimo. Međutim, kako smo ušle u sobu, ona je bila u nekom blago polu-ležećem položaju i bila je onako poprilično ošamućena. I mi smo prišli, tako je po nešto zapitkivali kako je prošla i ne znam šta, Nevena je onako vragolasto skakutala već oko nje, ne shvatajući situaciju negde, a ona nije mogla da govori, teško je govorila i onda je rekla ne mogu, umorna sam, idite. I onda smo mi izašle negde i nekih sat i po smo prošetale, tako se spustile do Slavije, prosto da negde neko vreme prođe, pa smo onda opet pešaka se vratile kasnije da vidimo da je vidimo. Međutim, kad smo došli oko 8:30, ona je takođe bila jako ošamućena i nije mogla da govori i rekla je da je umorna, da je se spava i da idemo kući. I znate kako, ja sam otišla sa decom prosto ne razmišljajući da tu ima potrebe da ja sad budem celo to veče uz nju. Jer mi je bilo prirodno i normalno da je ona u zdravstvenoj ustanovi i da tu onaj sistem koji ja poznajem zdravstveni, da tu postoji, znači sve što je trebalo da postoji, dežurne sestre, lekari, normalno sve. Je li imate dežurne lekare? Vi možete da razgovarate sa nekim? Ne, na kraju se ispostavilo, sutradan se već ispostavilo, da tu lekara uopšte nema, znači, dežurnog, nego da tu lekari dolaze po pozivu, kako nam je sestra rekla, na našu intervenciju. Mi smo došli sutradan ujutru. Znači, to je praktično bila bolnica u kojoj nije bilo dežurnog lekara? Da, ostavljena je bila sestrama, znači, koje su, kasnije se na suđenju ispostavilo, da su sve radile na crno, i to bukvalno noć za noć kako su dolazile i plaćane, isplaćivane na ruke. Znate, žene su priznale da su bile prosto u situaciji da obavljaju da tako rade, jer su većina bile samohrane majke, bilo je teško vreme, teško se živelo i prosto su išle s tezge na tezgu i tako odrađivale. Ali hoću da vam kažem, to je jedan sistem koji se kasnije otkrio na suđenju, znači da je tu sve funkcionisalo katastrofalno, kao u nekom filmu Strave i užasa, znate ono, mislim. Zato smo i zvali Ministarstvo zdravlja da nam kažu, da nam daju na uvid dokumentaciju koja se tiče decedre i kako to funkcioniš, ali su nas ignorisali. Ništa, ništa. Ispostavilo se tokom suđenja da je sva dokumentacija bila neprecizna, neuredno vođena, da su nedostajala mnoga dokumenta, da li uopšte nisu vođena ili su nestala, to sad već niko ne zna. To je i konstatovala inspekcija Ministarstva zdravlja. Imamo te papire u sudskom predmetu, također postoje. Inače, vi tu prvo to veče, kada vi vidite da Jelici nije dobro, ali računate da je to od anestezije? Jeste, ja računam, ne znam što je kasnije i doktorka Kolak, koja je bila veštak sudsko-medicinskog odbora, ja se sećam, to je u više navrata ponovila na nekoliko tih svojih ročišta kad je dolazila, ona je decidivno rekla, majka je kao laik primetila ošamućenost kod Jelice, da je lekar, stručnjak bio tu, on je mogao već tada da primeti prve simptome sepse. Nikog nije bilo tamo. Ne. Jelice, to je kasnije i Stojanović, anestezijolog koji je uveo u anesteziju, rekao da je on ostavio Jelicu sestrama na staranje. Da nije prosto bilo dogovoreno ni precizirano kome će se dalje predati pacijent. Znate, i jedan i drugi su napustili svog pacijenta i otišli da mirno prespavaju noć. A ona je ostala
sama sa sestrama. Ujutru, kako ste ujutru zatekli? Ujutru smo mi poveli Nevenu u školu i mi smo bukvalno 8:10, 8:15 bili već u bolnici. Kako smo ušli u sobu, Jelica je ležala u polu-ležećem nekom stavu. Ona je bila, usta su je bila mastilo plava, verujte, znači mastilo plava, eto možda malo jače od ove boje, ona tamnija boja, i šake ovako do ovde, obe šake mastilo plave. Ja sam se užasnula na taj prizor, sestra je ovako ušla za nama i ja se okrenem i kažem, pa dobro, zašto je ona ovakva, zašto je ona ovako modra? A ona kaže, pa znate, ovaj, njoj pada pritisak i ne možemo da regulišemo pritisak, pa eto, ovaj, malo zbog toga. I onda ja i suprug reagujemo, kažemo, pa dobro, ajte, zovite lekara, gde je lekar, da nešto, šta ste... Nema ništa, ne prima od terapije, nemate infuziju, nemate ništa, se tu ne vidi. Ona jedva govori, znači, mislim, teško govori i kaže vam sva onako obamrla prosto. I ovaj, to je nešto što je toliko bilo vidljivo da vas dovodi do užasa. Mislim, to bilo ko da je prošao i da je video, znao bi da... Da nešto nije u redu. Da nešto dobro nije u redu. I mislim, dalje nema dežurnog lekara. Ništa. I u tom momentu kad smo mi reagovali, moj muž je insistirao da se odmah lekar stvori, onda sestra kaže, pa znate, ovde lekari dolaze po pozivu. Na šta smo se mi užasnuli, pa Bože, mi smo odabrali tu bolnicu da smo platili posebne usluge, poseban tretman, upravo zbog neke posebne nege. Znate, svom detetu želite najbolje. I onda, bez obzira što smo mi negde ovaj, usmereni na državne bolnice, još uvek je to za nas zakon, ali smo negde hteli da ispoštujemo, eto, da je priuštimo to najbolje moguće negde. I ovaj, onda je ona pozvala, mi smo tada čuli da je zvala ovu doktorku, anestezijologa, Jeremić, i ona je preko telefona rekla neku terapiju šta da joj uključi i da će ona doći oko podneva. Telefonom je to rekla? Jeste, jeste. I onda je sestra uključila. Samo mi to pojasnite, znači sestra zove doktorku i preko telefona objašnjava simptome šta vidi, jeste, a doktorka telefonom... A ova prepisuje terapiju. Jeste. Telefonom? Telefonom, da. A još moram da vam kažem kad smo kod toga. Ja sam bila lično prisutna kad je ta ista doktorka u toku tog dana, kasnije su je zvali verovatno sa neke druge klinike. Radilo se o maloj bebi kojoj je trebalo da se operišu oči. Takođe je, znači, sestra tamo saopštavala kakvo je stanje i šta, a ona je prepisivala terapiju, govorila spremite mi toliko toga, toliko toga. Ja sam bila užasnuta, znate ono, mislim, verujte, meni to nije poznato. I onda je lekarka promenila tu terapiju, dala neku terapiju telefonom. Ona je promenila tu terapiju. I to je primenjeno? Jeste, primenjeno, i onda se ona pojavila negde oko podneva, ja od tada ne napuštam Jelicu, znači ja sam tu uz nju. I suprug je otišao i među vremenu kontaktirao, zvao Tomića, u stvari on mu se nije javljao. I ja sam uz Jelicu sve vreme da bi onda ova doktorka Jeremić došla u to neko doba i onda je ušla onako, znate, mislim, još i sada vidim prosto taj njen stav onako nadobudan ulazi, ajde šta se ovde dešava, ajde Jelice ti moraš da ustaneš, šta je ovde, šta ste digli paniku, pa onda prilazi meni i kaže, čujem da je vaš suprug vikao, da je galamio, prvo uopšte nije vikao, nego je samo insistirao kakav je to način da nema lekara, da dete bude bez nadzora i bez terapije. I ja kažem, pa sasvim je normalno i prirodno, zato što smo je zatekli u takvom stanju i sve. Ona je još uvek modra i to se modrilo vidi, ali posle popodne negde ono počinje da splašnjava. I onda je ona rekla da su sve to posledice anestezije, da će sve to biti okej, da će se povući i tako. Uglavnom, negde ne treba dizati glas i šta mi tu sad paničimo i tako. I ja sam tu sve vreme sa ovaj, Jelicom, međutim, kasnije oko, pošto je suprug dobio Tomića u neko doba, ovaj, on je, predočio mu je da sa Jelicom nije dobro i on je, kažu, posle je on pričao na sudu da je kontaktirao sa Jeremićkom telefonom i on se pojavio u neko vreme, nešto pre tri, oko jedan i nešto je došao. Ali on nije došao da vidi Jelicu kao svog pacijenta koga je operisao, on je došao povodom druge operacije koju radi u 15 časova. U to vreme, znači od 1 do 3, ja sam otišla do kuće da bih Nevenu dočekala iz škole i prosto ih opremila, videla sam da neću izlaziti odatle ovaj brzo. I ja sam u ta dva sata bila odsutna, ali istog momenta je moja ćerka Jovana starija bila uz Jelicu. U to vreme je Tomić došao, pitao je kako se osjeća, na šta Jelica nije odsečno mogla da odgovori, nego je onako glavom, kaže Jovana, ovaj, rekla kao da manje dobro. Više, da. I ovaj, a sestra mu je prenela da je previla ranu i da je rana mirna, da je sve okej. Okay. I on je ovaj, u svemu tome ovaj, otišao na operaciju dalje. Ja kad sam došla, ja ga nisam zatekla tu, znači nešto posle 3 sata, on je bio u operacionoj sali i otišao. Znači kad se sve to završilo, on nije ponovo dolazio da nju vidi.
Tako da, znači, vi ostajete, od tada... Vi ste Jelici pomagali da, da ustane, da ode u toalet? Da, od tada. Ja do časa njene smrti ne napuštam Jelicu. Znači, od tog dana, mislim od tog jutra, samo u tom periodu, ta dva sata, ali i tada je bila moja čerka pored nje. I non stop sam uz Jelicu. Vi shvatate tu da nema lekara? Ja, da. Da vidim. Nema zdrav... Da postoji medicinska sestra, da nema lekara i brinete se sami su detetu. Dijana se... Na toj privatnoj bolnici Decedra sama brinula o svom detetu, verujući i dalje da je to posljedica anestezije i hiruške intervencije. Međutim, nije bilo tako. I trećeg dana, 7. septembra, kada bi, kao i svi pacijenti koji su imali istu intervenciju, Jelica trebalo da bude puštena kući, ona od ujutru ništa ne jede, ne pije, jako teško govori i počinje jako da crveni. U toku dana ta boja postaje bordoljubičasta. Ona je otečena, celo telo je boli i na najmanji dodir. Ima jake bolove u grlu. Halucinira, ne može da razgovara ni sa kim koji dolazi u posetu. Sve teže diše, počinje da drhti, jako je uznemirena. A doktori sporadično, tako reći u prolazu ili telefonom, daju dijagnoze da je Jelica razmažena, da je pod stresom od spinalne anestezije i da pozovu psihijatra, jer je očigledno doživjela jak stres od operacije. Tako je dobila preporuk od lekara da uzme da sluša Walkman kako bi joj se ublažio stres. Jelica u strašnim mukama provodi noć, bez i jednog dežurnog lekara koji bi primetio da nešto ozbiljno nije u redu. Lekari govore da je dete razmaženo, da je histerično, da. I preporučuju da sluša Walkman, da sluša muziku da bi se smirila. Da. I čak dobijete preporuku da se zove psihijatar da bi se, ona, da bi se ona smirila. Kako se nosite sa tom situacijom? Da vam kažem nešto. Moja Jelica je bila jezivo, sve, samo ne čak ni ljuta, ni besna, ni razmažena. To može svako da vam kaže, svako ko je poznavao. A histerična, to je već grozno rečeno za nju. Znači, ona je toliko junački podnosila sve te bolove. To je Stojanović rekao ujutru, posle te večeri kad sam ja njega zvala, rekla sam vam, sedmog uveče, ona je počela da diše jako teško, pored sve uznemirenosti, sva su joj pluća odskakala. I tu se čuo onako težak udah i izdah i ja, hvatala me panika, ne znam više šta da radim. I ja kažem, sestri, pozovite, molim vas, lekara, jer znam da je on došao. I sestra ništa, mislim, kao da se ništa ne dešava na sve te njene promene. I on dolazi gore i kao šta se dešava, ja kažem, pa vidite vi kako ona diše, vidite vi kako ona izgleda. A on kaže sestri, dajte joj, ne znam, 2 miligrama, ja se sad stvarno ne sjećam kog leka, ali znam tačno da je rekao 2 miligrama tamo, nečeg za smirenje. I okrenuo se i otišao iz sobe. Celu noć je prespavao, nijednom nije došao, pri tome je meni dao savjet da legnem na prazan krevet pored i da prespavam noć. A on je bio tu u klinici? On je bio u klinici, bio je dole i spavao. Ja sam celu noć bila uz moje dete, znači gledala je, primala je tu neku infuziju sa tim što su joj dali za smirenje. Smirila se nije, znači ona se kao živa na vatri pekla i ujutru on dolazi i kaže, znate, ona se očigledno ne oporavlja dobro, mislim što bi svako s ulice mogao da primeti. I ja sam predložio da se pozove... Očigledno je doživjela veliki stres jer je jako senzitivna osoba i emotivna i ja sam predložila da se pozove neuropsihijatar. I verujte, ja ovako stojim ispred njega, znači ludilo u glavi, posle svega šta sam je gledala celu noć i svih tih dana. I on kaže, psihijatar, ja kažem, dobro, sad mislim, nije pitanje ni to, psihijatar, ok, pozovite. Ne znam, jer se plašim zato što je dobila spinalnu anesteziju i sad ja kao laik, ja ne znam da li je tu nešto poremećeno, da li su dobro uboli, šta su dali, šta su radili. Razmišljam o tome da je možda nešto na mozak nije otišlo. Ne znam, jer je prethodnu noć imala halucinacije, kad me je pitala od štekera na zidu koji vidi, ona je užasnuto konstatovala da je to nešto crveno i pitala me šta je to, majko, crveno. I ja joj kažem, ona se ovako pridigla i gleda i vidite ono iskolačene oči, vidite da je van svog normalnog stanja. I ja joj kažem, pa Jelice, sine, to je šteker. A ona ovako kao da shvati, kao da se vrati u svoju svest i ovako se vrati u polusedeći položaj i samo ućuti. I ja kažem, sestri, trčem i vučem je i kažem, jao, sestro, pa ona halucinira, ona od štekera vidi da je to nešto crveno. I ona ništa onako slegne. Znate kakve su sestre bile u Decedri? Kao... U onim filmovima strave i užasa gde nemaju glasa, znate, neme.
To sam posle shvatila zato što su došle i radile za nadnicu, za noć, dobile pare i niko tu ništa nije smeo da progovori, niti je hteo da progovori. I vi, Dijana, idete po toj klinici noću i danju i molite da dođe lekar, i molite da je neko pogleda, i molite da dođe hirurg, i molite da neko nešto preduzme. I niko ništa ne preduzima. Ništa. Da vam kažem, moj suprug je zvao uporno dva dana Tomića. On se prvo nije javljao. Ima, čak postoji i listing poziva su na sudu tražili i dobili. Nije se javljao. Pošto mi je Stojanović rekao da treba pozvati neuropsihijatra, ja sam rekla, ok, pa pozovite, samo nešto radite, pozovite bilo koga. I on, kako je to saopštio, on se okreće i ide. I verujte, ja ovako je Jelicin krevet, ovde je pored prozorudnu. I ja stojim i gledam kroz prozor posle par minuta, on je lepo čovek stavio ruke u džepove i ode kući. Ja užasnuta, kako ide kući, ostavlja nas, nema tu nikoga, panika, mislim, nadvladava. Umeđu vremenu je moj suprug zvao, ja sam rekla da je ona strašno loše. On je onda ipak nekako dobio Tomića, ostavio poruku da se pod hitno stvori na klinici i vidim ja da tu sad dolaze neki lekari. Prvo je došla, pojavila se doktorka Snežana Vuksanović ili kako već prezime, ne znam. Snežana Vukasović, ja mislim. Ona je internista, ja sam bila tu, ona je poslušala Jelicu, mislim, čim je došla, konstatujete, vi kad vidite, svima je jasno šta se dešava. I ona je samo bacila slušalice i rekla, ovo mi se uopšte ne sviđa, liči na sepsu. I meni je rekla, izađite. I to je prvi put, to je, znači, prošlo koliko, to je druga noć, je li tako, tri? Jeste, to je osmi. Ne, to je deveti. Osmi, izvinite, devetog je umrla. Osmi, pre nego što smo joj prebacili na klinički centar. To je prvi put da neko kaže ovo je sepsa. Jeste. Zatim, poslednje, mene izbacila iz sobe, rekla mi je da izađem u stvari. Onda vidim da dolazi momak, jedan mlađi, sa nekim aparatom nešto, shvatam da joj snimaju pluća i tako. Vade joj krv u tri navrata. Posle se ispostavilo da prosto nisu mogli da poveruju koliko su loše vrednosti, pa su proveravali, tri puta su slali na analizu. Ja za sve to vreme stojim sa strane i niko me ne konstatuje. U neko doba pojavljuje se Jeremićka, doktorka ova, i ona isto tako sa tim svojim nonšalantnim stavom ulazi i kaže, e, ovo sada već liči na infekciju. To kaže treći dan posle vaših molbi da neko nešto uradi. I ona je u tim danima bivala tu. Znate, kad ima operaciju, ona dođe, vidi je i sve. Stoji to sve u mojoj izjavi da je ona, izlazeći iz operacione sale, došla i navija vikler ovako ispred Jelice, stavlja onu kapicu, navije vikler, pa tu malo pa priča, pa ode u salu opet, pa tako. Mislim, i dok je Jovana moja bila pored nje, to moram da kažem, nije bilo pametnije priče nego da pita koliko njih sestara ima. I Jovana je rekla da ih ima tri. I devojka je bila vrlo odsečna u odgovorima i kaže, ni malo mi nije bilo prijatno jer vidi da Jelica nije apsolutno dobro. A između ostalog u priči Jeremićka je konstatovala, ju, pa kao, jel to vaš tata pravi decu po uzoru na Šiptare? Znate, zato što smo mi došli iz Prištine 99. To je bio komentar lekarke. I to je bio komentar lekarke, znači doktorke Jeremić. I to je toliko povredilo moju Jovanu, kaže, nisam je udostojila uopšte odgovora, samo sam je pogledala i kaže, sve je bilo jasno. Mislim, Jelica umire, nije joj dobro, a njeni komentari van svake pameti. Zatim je došla jedna starija doktorka koja se jedina ljudski predstavila i rekla, ja sam doktorka ta i ta, vi ste majka, ja sam došla da pogledam, ima nekih problema, ja sam abdomen ću da je pogledam, ja sam dečiji hirurg. I onda pregledala je i kako je zašla, išla je sa Stojanovićem i ja i suprug smo čuli kako kaže, ovo mi liči na sepsu. Znači, to je već druga konstatacija da je sepsa u pitanju. Treći dan posle operacije. Oni su se svi dole pokupili, ja to nisam znala jer sam sve vreme u sobi. Šta sam počela da pričam za Jeremićku? Kako je ušla i rekla da to liči na infekciju? Onda je okrenula se Jelici i rekla, ajde Jelice, ti si mlada, zdrava, pa ti moraš da ustaneš, moraš da jedeš. Ja kažem, jao, doktorka, ništa nije jela. Ja budala sta onako u onom ludilu svom. Ja kažem, ništa nije jela. A ona kaže sestri, ajde donesite joj da jede nešto, ajde ispržite joj viršle jaja, donesite da jede. I verujte vi meni, posle izvesnog vremena, na tanjir nam donose viršlu, prženo jaje i pavlaku. I ona ubeđuje da Jelica mora da jede.
Ja još blesavija, uzmem parče hleba i pavlake i ovako je prinesem do usta. Ona ne može, ne može da guta, ne može da priča. Ona već ne može da priča, a diše, sva je pluća odskaču. To jutro, 8. Jelica je meni ispunila u stvari poslednju želju neku. To moram da ispričam. Ja sam celu noć ovako probdala pored nje, tu nešto pokušavala, pomerala je nogu, pokrivala je, ne znam šta, pitala koliko sam mogla, misleći da to nešto što prima, da očekujemo neko poboljšanje. Prosto verovala sam i pored svega, jer ne znam za drugačije. I to poverenje nas je koštalo života našeg deteta. I pred zoru ja joj kažem, Jelice, molim te, hoćeš nešto da pojedeš? A ona ovako kako je bila okrenuta prema zidu, okrene se i kaže, hoću, ali moram da operem zube. I ja onda hoću da je podignem. Zamolila sam sestru da mi da papuče i verujte vi meni, ovako kako je soba, iza vrata stoje one papuče one sa pijace što svi znamo po tezgama što se prodaju napred zatvorene i to one velike muške i ona je to donosi. Ja užasno to ovako gledam, a njoj stopalo previjeno i kukica iz palca ovako. I sad ona ne znam kako zamišlja da stavite stopalo u to. Tim pre što je hiruški obrađeno. Ja kažem, pa kako mislite da stavi nogu ovde? Mislim, i ovako kažem, dajte mi reko one kapice i sale, bar nešto sterilno da obavijemo i tako. Tako da sam ja njoj te kapice navukla na stopala i polako sam je odvela do kupatila. O kupatilu da vam ne pričam, znači tamo... Pokušali smo da je umijemo, da je sredimo koliko smo mogli, jer ona pri svemu se jako stidela. Znate, bila je divna, bila je čista duša, iskrena i njoj je bilo strašno da je neko umiva, da je neko pere, da je sređuje, znate. To joj je jako teško palo. Ali nije zaboravila ni tim časovima samrtnim da opere zube. I kako se vratila u krevet, ja sam joj sestre skuvala čaj i ja sam joj jedan keksić tako zadrobila, 3 kašičice ovako do usta, koliko je to progutala ili nije, i onda je rekla ne mogu više. I to je prosto bilo sve što je ona pojela za te dane i što je mogla da proguta. Svi su se uskomešali, ja vidim da se nešto dešava i donose nosila. I hoće da spuste Jelicu dole. I sad taj lekar, Petar Jovanović, on je urolog, on je isto doveden po pozivu. To su sve lekari po pozivu. To je ono kao na traci, ajte pa ko najđe. I on sad ovako kaže, ovde sedi Timotijević koji je jedini bio zaposlen u decedri. Ovaj je doveden, ovi su svi okolo, ne vidim više ništa. Ja sedim pod noge Jelici ovako i očekujem šta će nam sad reći, šta je u stvari. I on gleda i kaže, evo, vidim abdomen otečen, ne znam, tečnost u abdomenu i levi jajnik uvećan. Ne znam šta, to može biti upala, može biti van materična trudnoća. Da, najverovatnije će biti van materična trudnoća. I ona dobila tu dijagnozu van materične trudnoće. Da. Ja, znate šta, ja prosto ovako gledam u nju, a Jelica onako ležeći sa poda, znači polako se pridiže i jedva govoreći kaže, to nije sigurno. Kad je izlazio, na kraju je Vesku samo rekao, daj Bože da je to u pitanju, jer je on znao da to nije. U suštini on je doveden da postavi takvu dijagnozu da se ona prebaci u državnu bolnicu i da tamo prosto umre da bi oni sebe oprali. Oni su nas poslali na ginekologiju. Doktorka Jeremić nam je rekla, vi sad idete na ginekološku kliniku, mi smo sve već obezbedili, kao da su nam učinili ustupak, ne znam kako. Znači, oni su postavili dijagnozu van materične trudnoće i guraju to dete na ginekologiju. Da. I sad, ja ne znam prosto, mislim, šta znam, ne znam. Znate, kad ste ludi od brige, ništa više ne znate. Gde nas vodaju, mi idemo. I nije vaše da znate, nego nikovo. Nije prosto moje, ali eto. Oni su dogovorili da bude prijem i da ona ne prođe kroz prijemno odeljenje i tako bude uvedena u državnu kliniku, umrla, nije ni prva ni poslednja. Međutim, desi se da neko kaže, ja se sad stvarno ne sećam u nizu, ne, idete na prijemno. Oni su Jelicu ginekološki pregledao, je profesor Tulić. Ja stojim van i čekam, ne znam o čemu se radi. Posle toga izlazi Stojanović besan ovako dokumenta pod rukom i ja kažem šta se dešava, a on kaže neće ovde da je prime, kažu nije za njih, moramo da je vodimo na urgentni. Ja uđem i predstavim se profesoru i kažem ja se izvinjavam, ja sam majka Jeličina i molim vas da mi kažete o čemu se radi. Šta god da je u pitanju. A on mi kaže ovako,
Gospođo, devojku sam pregledao, nije za nas. Nevina je, uopšte se ne radi o vanmateričnoj trudnoći i predložili smo da je vode na urgentni centar. Ja kažem, znate šta, ja ne bih da je vodimo na urgentni, pričam sad sa njom. Rekao, moj suprug je već obezbedio mesto na VMA. A ona mi kaže, a što gubite vreme? Znate da je petak, gužva je velika i VMA vam je daleko. Ja, verujte, kad je rekla to, VMA vam je daleko i gužva, mislim, onda negde ono, samo vas lupa i shvatate da su to sekundi u pitanju u stvari koliko će živeti. Jel to je prvi moment, Dijana, da vi shvatate u stvari da možete da izgubite ćerku? Da vam kažem nešto. Čini mi se da dođe do ovde negde, ali nikad ne ulazi unutra to saznanje. Znate? To vam prolazi, mislim, tada da, vi shvatate da je ozbiljno, ali da će umreti, ne, verujte, ne. Do momenta negde dok nismo došli u urgentni i isto sam bila prisutna, sve vreme sam prisutna, zato ja kažem, oni mogu da se brane koliko god žele, to sam rekla i na sudu u svojoj završnoj reči, mogu da se brane, mogu da misle da su oslobođeni. Ja sam bila u svoje dete. Ja nisam pristrasna, ja nisam subjektivna. Ja o ovome ne pričam samo kao majka. Ja nisam normalna koliko sam racionalna u ovoj priči. To 100 puta kažem za sebe. Nije lepo, možda nije dobro da ja to kažem, ali zaista jeste tako. Znam dobro da odvojim šta jeste, šta nije. Znam dobro šta sam videla svojim očima. Glupa ni malo nisam. Ja znam šta su uradili, odnosno nisu uradili. I ništa ih kod mene ne može osloboditi, zaista. Prelazimo u urgentni i onda je Stojanović ušao i kaže, dovodim vam pacijenta sa decedre, rađena operacija čukljeva, spremite mi mesto u šoku B. On je radio 8 godina u urgentnom, on je tačno znao gde treba da se smesti. Znao je o čemu se radi. I tačno je znao o čemu se radi. Jeste, jeste. A do pre 5 minuta je bila dijagnoza vanmaternične trudnoće. I bio je besan zato što nisu uspjeli da je provuku kroz ginekološko akušersku kliniku, da je ostave da tu umre i da se to sve zataška i prođe, da se ništa o tome ne zna. Pre nego što su je odveli, ona meni traži vode. Ja se okrenem po onoj sali, pogledam, nema ništa čaša, nigde ništa. I tu su se nalazili neki tuferi, oni od gaze. Ja sam uspela da onaj tufer uzmem, sterilni, i da tako potopim malo i onda sam je kvasila usne. To je bilo poslednje njeno što je uspela da stavi na usta. I onda je odvoze na snimanje i kad su je vratili sa snimanja, ja sam pokušala da uđem u tu salu, oni su mi zatvorili vrata i nisu mi dozvolili da uđem. I rekli su da je voze u šok B samo. I u međuvremenu ja stojim ispred vrata, oni mi zatvaraju i ja tu nju vidim onako pri dnu te sobe i sad ona vidi da ja se koškam sa njima, da hoću da uđem i sve. I ona meni kaže na kraju, samo mislim, nisam čula glas, ali mi je ono rekla kao u daljini, kao bit će sve okej i tako, ne brini. Prosto mi je ono davala snagu, nadu da će biti sve dobro, da ne brinem. I ja ostajem tu pred vratima, nailazi suprug i ja kažem, voda je u šok B. Mislim, mi smo van sebe, onako, ne znamo. Već negde razmišljate da je strašno, ali verujte, ni tada ne razmišljam da će umreti. Ne moguće, da. I silazi sa stepenica taj doktor Jovanović i još jedan, koji su obojica bili na prijemu. Znam stepenik na kojem sam ja stajala, stepenik na kojem su oni stajali. I kaže, radi se o sepsi. Ona je fudrojantna i ne možemo u ovom momentu da kažemo zašto ide tako brzo. Mi ćemo sve učiniti što možemo, ali ne možemo ništa da vam garantujemo. Svaku reč pamtim, stepenik pamtim. Doktorka Bumbaširević na urgentnom centru, šta je rekla po prijemu? Ona je bila, ona je šef u šoku B, došla je sa mojim suprugom i sa tim prijateljem, je ušla u šok, pregledala, pogledala sve šta treba, uključili su sve šta su mogli u tom momentu, ali je rekla da je kasno dovedena. Znači, to su njene reči, kasno je dovedena. I ako preživi, ovo će biti medicinsko čudo. Ja za to nisam znala, to meni suprug nije rekao, i mi smo bili non stop tu ispred šoka, očekivali neke vesti. Jednom sam ušla na, prosto vas puste na minut dva, samo koliko da vidite. To je jedna mrtvačnica, prosto svi tako leže, van svesti, u jako teškom stanju. Negde se čuju oni aparati, negde se čuje kad prestane aparat i uđete tako na nekoliko sekundi, pogledate svoje najmilije i to je sve što možete u tim zadnjim trenucima. Tada u urgentnom to vam nisam rekla. Na tim stepenicama kad su rekli da je sepsa u pitanju i da je fudrojantna, tada mi negde ide spoznaja da će umreti.
podsjetilo me na neku smrt od ranije, jedne devojke isto. I samo sam kukala i vikala, jao, umreće, umreće. A opet negde malo potajno se nadate da je mlada i da je zdrava i da će izdržati. Znate, malo se onako nadate. A onaj racionalan deo vam govori da će umreti. Poželjela sam da odem, da se pomolim za njeno zdravlje, za spasenje i da zapalim sveću. I mi smo otišli, neko nas je odvezo i to smo obavili, bili jedno 15 minuta u crkvi i kažem vam, pomolila sam se, molila sam Boga da je spase, pa kako tako. I kad smo se vratili iz crkve, prilazimo ispred tih glavnih vrata na urgentnom i sede tu, tu je masa tih naših prijatelja i meni neko kaže, sedi malo ovde, na onu klupu. I ja onako kao zombi, znate, sednem i u tom momentu, koliko sam ja sela, izlaze Vesko i doktorka Petrović, ta anestezijolog i moj suprug. I idu prema meni i oboje plaču. I ja sam onda shvatila šta se desilo. I onda sam zakukala iz glasa. Iz glasa da odjekuje ceo urgentni, da me svi čuju, da čuju njeno ime. Samo njeno ime sam dozivala. Ne bih lijepo vratila. A očigledno da je Bog uzeo, da je mislio da je tako bolje za nju. Znate, kad je već zapala u takve muke, ja to ne mogu drugačije da tumačim, kad se već desilo to što se desilo, verovatno je on presudio i odlučio da je bolje da je uzme k sebi. Kako roditelj preživi to? Verujte, ne znam. Neko pravilo, ne mogu da vam kažem, recept ne postoji. Ja sam imala slučaj da su došle majka i ćerka. Posle nekoliko godina preminula je Jelica Panić iz Paraćina. Isto lekarskom greškom. I one su me tražile, tražile i u tom nekom prvom susretu one su ovako sele preko puta mene i kažu, došle smo da nam kažeš kako da živimo, šta da radimo, kako ti živiš, kako se snalaziš, mislim, ne znamo kako da živimo. Šta da im kažem? Ne znam kako se živi, ne znam kako se preživi. Prosto, znate šta, valjda je bitna ta volja i to što znate koga ste imali. Ja znam koga sam imala i koliko je to moje dete bilo divno. Ne zato što je moje dete. Svako će vam reći da je Jelica bila posebna, izuzetna. Ta njena energija, ta njena ljubav za svakoga, ta njena plemenitost. To je prosto nešto što vas drži u životu. I vi, ja mislim da roditelj nikad ne prihvati da njih nema. Prosto duša njihova i duša moje Jelice je uvek uz mene. Ona je tu, ona je u svakom. Ja je svuda pronalazim, u svakom dobrom čoveku, u nekom mladom detetu, u zraku sunca, u nekom lepom prizoru. U svemu tome ja pronalazim moje dete. Prosto se na taj način borim i nosim da preživim, da ona samo fizički nije tu. Ali ona je i u mojoj Jovani, i u mojoj Neveni, i u mojoj Bojani, koja je njena školska drugarica, koja je nastavila da dolazi, da nas obilazi svo vreme, u mojim rođacima, prijateljima, kumovima, svim divnim, dragim ljudima koji su nam se nalazili ovih 10 godina. U svima njima je moja Jelica. U toj atmosferi ste, Dijana, i sa tim razmišljanjem organizovali sahranu svoje ćerke, odabrali ste haljinu koja je bila maturska haljina. Jeste. Moja Jelica je bila više sportski tip. Nosila je uvek farmerice, dukseve, patike, što zbog stopala, što zbog osjećaja svog, tako je bila više sportski orijentisana. Ali u suštini je bila devojka koja je želela da bude i lepa i doterana i pred maturu ona je izrazila želju da ima predivnu haljinu, što je nas negde iznenadilo jer ona nije iz te priče. I onda smo mi onako kao svi zaluđeni pred maturu išli, tražili, svašta nešto tražili, pa ništa prosto dovoljno lepo nismo mogli da nađemo. Pa smo na kraju našli taj neki materijal i šili tu haljinu i ona je bila oduševljena, dopala je se i stvarno smo se trudili eto da je taj trenutak bude veličanstven onako i da joj ostane posebno u sećanju. I zaista je bilo lepo, bila je presrećna kad je došla s mature, rekla je da
da su ljudi nisu mogli da veruju da je to ona kad je ušla i kad se pojavila. I bila je srećna u toj haljini. To je prva haljina koju je nosila ovako zvanično neku i znate. Mislim, ono letnje haljinice i to ne računam, nego prosto to nešto u čemu je želela zaista da izgleda posebno. I kad je trebalo da je sahranimo, ja prosto ne znam, valjda vam Bog da tu neku snagu da, bar meni je u tim momentima, da sve to negde držim da organizujem. I sad znate ono naši običaj i svašta nešto vam pričaju sa strane i kažu treba ići kupiti novu garderobu i ne znam šta. Ja kažem ne, nećemo kupovati ništa novo, zato što je ona bila srećna u toj haljini i to je njena prva velika, lepa haljina i u tome ćemo je sahraniti. Meni je lično žao što nije ostala nama za uspomenu, ali nema veze, ona je u tome. Mislim da je njoj lepše. Stavili smo i njene te neke drage stvari uz nju, prosto i tu neku lepu veliku igračku koju sam tog leta kupila, pa su se onda sve tri grabile čija je i kome sam je ja u suštini kupila. I tako, znate, svašta to, mislim, ne znam prosto kako čovek to sve preživi. Prosto negde, ja kažem, valjda dobra duša mog deteta mi daje snagu. Mislim da je to u pitanju. I ja sam bila jako ogorčena i onda sam zvala i postavila pitanje Ministarstvu zdravlja zašto Decedra radi. To počinje u stvari Kafkin proces. Jeste. Te rupe u zakonu, proglašavanje stečaja, otvorit ćemo, zatvorit ćemo. Meni kažu ljudi, pa kod nas ne postoji Lekarska komora. Svaki postupak pred sudom časti Lekarske komore Srbije zastareva godinu dana nakon toga što se desio. I na taj način ste, zbog toga što sada govorite, vi ste smogli snage da praktično nekoliko dana nakon Jelicine smrti vi krenete u tu jednu mukotrpnu borbu desetogodišnju da se otkrije istina o uzroku njene smrti zbog nečinjenja lekara. I tako je već 15. septembra Ministarstvo zdravlja naredilo da se izvrši kontrola rada doktora na toj klinici Decedra. Evo, pogledajte izveštaj. 6 dana posle Jelicine smrti Ministarstvo zdravlja je donelo rešenje o formiranju komisije nadzornika, koja bi trebalo da proveri kvalitet stručnog rada zdravstvenih radnika koji su učestvovali u lečenju pacijentkinje Jelice Radović. Tim od 4 lekara je 19. decembra otišao u Decedru, ali pošto tamo nije bilo nikoga od lekara, oni su posle pola sata čekanja otišli na Institut za ginekologiju i akušerstvo u Urgentnom centru Kliničkog centra Srbije. Tamo su pregledali kompletnu dokumentaciju istorije bolesti Jelice Radović od momenta kada je primljena na institut i zaključili da je kod pacijentkinje urađena adekvatna dijagnostika i terapija. Vratili su se u Decedru, gde su se umeđu vremenu skupili svi lekari i sestre koji su lečili Jelicu Radović i od njih dobili na uvid dokumentaciju, koja je bila nepotpuna, neadekvatno vođena i delimična i nedostaje originalna karta anestezije koja se izgubila negde na putu od Decedre do Instituta za ginekologiju. U zaključku, komisija je konstatovala da zbog kompleksnosti celog slučaja nije u mogućnosti da donese dovoljno validan zaključak. Komisija predlaže da je neophodno proširenje komisije, učestvovanje eksperata iz drugih disciplina i patologa koji je radio kliničku obdukciju. 29. novembra 2006. godine komisija u proširenom sastavu samo dopunjuje prethodni izveštaj i daje zaključak da postoperativni tok treba da se prati i da se zabeleži, što je kod ove bolesnice nepotpuno vođeno. Navode da je kod sumnjivih stanja neophodno pregledati bolesnika, pozvati konsultanta i uraditi ispitivanja, što u ovom slučaju nije urađeno. Kao poslednju tačku izveštaja navode samo da je bilo propusta prilikom prijema bolesnice i u postoperativnom toku. I to prvom izveštaju te komisije Ministarstva zdravlja je ustanovljeno da je bilo propusta. To je prvi dokument, prvi papir koji se vezuje za smrt vašeg deteta u Decedri. Kao što smo videli, komisija je odlučila da proširi komisiju zbog kompleksnosti. Vi tada dobijate informaciju u stvari da je Decedra u tom momentu zatvorena za rad, jel? Jeste, bila je zatvorena neka 3 meseca. Međutim, iz novina sam saznala da je počela da radi. I ja sam bila jako ogorčena i onda sam zvala i postavila pitanje Ministarstvu zdravlja zašto Decedra radi.
a oni su rekli da prosto, sem tih nekih tehničkih propusta, nemaju na osnovu čega da oni zabrane rad. Ja sam konstatovala za smrt koja se desila, nije dovoljna da dok ne dođemo do nekog rezultata vezano da se prosto da traje to da Decedra ne radi. Međutim, oni su rekli da nemaju zakonsku osnovu da zatvore i da zabrane rad. I tako da Decedra ponovo počinje da radi, pošto nema zakonske osnove. Jeste. Međutim, vi tu saznajete onda da osim toga što je Decedra bila zatvorena kratak vremenski period, pa počinje ponovo da radi, vi dobijete informaciju da u stvari ta klinika vrlo brzo nakon toga proglašava stečaj. Da. Je li vam bilo čudno to? Pa nije mi bilo čudno, znate zašto? To je priča koju svi znaju, onako koji će vam reći. To se radi prosto zato što su mislili da ćemo mi imati neka potraživanja finansijska u odnosu na njih i da prosto eto ne ugrozimo na taj način njihov, ne znam kako bih rekla, poslovanje i šta. Mada su oni rekli, na sudu su izjavili i otac i majka Sremčevići da su trpeli veliku štetu, da ljudi nisu hteli da dolaze, da im je opao broj pacijenata i ne znam šta. I jadni oni, mislim, kad ih slušate na sudu, dođe da mi njih treba da sažaljevamo prosto zbog svega toga. Znači, oni su iz straha da vi... Najishodnije da zatvore, da odvedu fiktivno, da prevedu preduzeće u stečaj i da to tako funkcioniše dok može, a oni se naravno umeđu vremenu bave drugim poslovima. Apsolutno i dan danas. I tu počinje taj... To počinje u stvari Kafkin proces. Jeste. Te rupe u zakonu, proglašavanje stečaja, otvorit ćemo, zatvorit ćemo, jer u pitanju je bilo ugovor o najmu opreme. Oni su se bojali da u slučaju velike odštete ne moraju da prodaju opremu. Jeste, tačno. I zbog toga proglašavaju stečaj. I opremu i zbog svega, da. Krivičnu prijavu u stvari po službenoj dužnosti podnosi javno tužilaštvo, je li tako? Možete, vi ste čekali malo na tu krivičnu prijavu. Ona se nešto vraćala nekoliko puta. Pa, da vam kažem nešto, jeste zato što je nama bila potrebna, potrebno je bilo prvo izveštaj Ministarstva zdravlja o vanrednoj kontroli rada i mi to nismo dobijali neko vreme. I ja non stop pitam šta se tu dešava, kako i šta i šta i šta i ništa se ne dešava. I onda sam dobila priliku, prosto sam saznala da će gost biti u toku dana na studiju B Tomica Milosavljević i iskoristila sam tu mogućnost da pozovem i da direktno u emisiji ga prozovem za opstrukciju procesa i postavila pitanje zašto mi ne dobijamo 3 meseca taj izveštaj. Jer prosto tužilac ne može da formira optužnicu bez toga. Bez izveštaja. Da, to su neke elementarne stvari da bi to bilo valjano postavljeno. I šta su bile informacije? On je bio jako besan i rekao je da to tužilaštvo, ne znam, prenosi loptu na njih i ne znam šta, naravno da peru sebe. I međutim, ja zaista sam naišla na lep odaziv i na lep prijem u tužilaštvu i da su mi ljudi objasnili proces rada i da su rekli da će raditi svoj posao najmaksimalnije profesionalno moguće, da ne sumnjamo u to uopšte, što se i pokazalo tokom svih ovih godina, zaista su radili kvalitetno. Nije tu trebalo nikoga inicirati i nešto juriti. A u roku od nekoliko dana, posle te moje intervencije i tog prozivanja na televiziji, stigao je izveštaj Ministarstva zdravlja. Stigao je izveštaj. Znači, kada ste pritisnuli preko medija. Jeste. Znači, svakoga morate da zovete, da prozovete, da medijima malo pritisnite da bi prosto neko odradio najnormalnije svoj posao. I onda je, to je usud u ovoj zemlji. Mislim, to je jedan od refrena ove emisije u kojoj ste vi sad. I onda je podignuta optužnica protiv doktora Slavka Tomića, hirurga ortopeda. On je operisao Jelicu. Doktorke Olivera Jeremić, ona je anestezijolog. Zatim doktor Miodrag Stojanović, također anestezijolog, on je Jelice dao anesteziju. I Svetlana Sremčević, ona je bila u to vreme VD direktora klinike Decedra. Vi se tada obraćate u stvari i Lekarskoj komori da pitate kako funkcioniše sud časti Lekarske komore. Kakav odgovor vi u stvari dobijete? Da vam kažem, 2006. kad je Jelica preminula, ja uopšte nisam znala da Lekarska komora ne postoji. I u tom raspitivanju gde su, gde funkcionišu, na koju adresu da se objasnim, meni kažu ljudi, pa kod nas ne postoji Lekarska komora. Ja kažem, molim, kako ne postoji? Ne, kao to ne postoji. I onda sam ja isto kroz medije digla frku, priču, zašto, pa mislim, i zaista jeste. U 21. veku mi živimo, strukovno udruženje i lekarsko ne postoji. Na šta to liči? Kome vi sad da se obratite kao prvoj instanci? To je meni bilo najlogičnije da se prvo njima obratim.
I prošlo je tu neko vreme, prozivke, ne znam šta, uticaj i kakvi već su bili. I formira se Lekarska komora posle nekog vremena. I kad je formirana, ja sam 2008. podnela zahtev. Obratila sam se Lekarskoj komori, objasnila slučaj, stavila odgovarajuću dokumentaciju u prilog, znači, i tražila sam od njih, zahtevala da prosto razmotre slučaj i u okviru svojih ovlašćenja sprovedu ispitivanje i odmere adekvatnu kaznu. I mi smo evo sada 10 godina nakon smrti vašeg ćeri i 9 godina nakon što ste vi komunicirali sa Lekarskom komorom. Vidjet ćemo taj deo kako je Lekarska komora tu odgovorila. Međutim, mi smo pre neki dan postavili pitanje Lekarskoj komori šta suštinski radi sud časti i da li sud časti reaguje, čak i sada u ovom slučaju kada su mediji su karakterisali skandaloznom presudom, svi lekari u slučaju smrti Jelice Radović oslobođeni. Dakle, pitanje je čemu služi sud časti Lekarske komore Srbije. Poslušajte odgovor. U aprilu 2008. godine Dijana Radović se obraća Lekarskoj komori Srbije sa molbom da njihov sud časti utvrdi stručnu, profesionalnu i moralnu odgovornost lekara koji su učestvovali u Jeličinom operativnom i postoperativnom toku lečenja i u okviru svojih nadležnosti sprovedu odgovarajuće sankcije. Godinu i po dana kasnije, sud časti Lekarske komore Srbije donosi rešenje da postoji osnovana sumnja da dva člana komore, dr. Slavko Tomić i dr. Olivera Jeremić, nisu pružili adekvatnu pomoć Jelici Radović tokom njenog boravka u Decedri. Da nisu uočili da je lečenje pacijenta prevazišlo njihove mogućnosti, znanja i veštine i da se nisu postarali da je predaju lekarima u drugu ustanovu u kojoj postoje uslovi, čime su učinili povredu ugleda člana Lekarske komore i kodeksa profesionalne etike. Ovo rešenje, navodi se, treba proslediti prvostepenom sudu časti Regionalne lekarske komore Srbije. Sudsko veće Regionalne lekarske komore na sednici od 1. marta 2010. godine donosi rešenje da se sa postupkom zastane do okončanja krivičnog postupka. Ekipa emisije Život priča uputila je nekoliko pitanja direktoru Lekarske komore Srbije u želji da saznamo šta je tokom i po okončanju sudskog procesa u slučaju Jelice Radović bio zadatak komore, kakav je njihov stav u odnosu na konačnu oslobađajuću presudu, s obzirom na to da je utvrđeno da su lekari nesavesno postupali, ali da je proces zastareo, uz napomenu da su oslobađajućoj presudi prethodile dve osuđujuće presude. Pitali smo ih i da li lekari, sada pravosnažno oslobođeni, mogu biti predmet suda časti za utvrđivanje povrede profesionalne dužnosti, shodno kodeksu profesionalne etike, i da li postoji mogućnost da Lekarska komora Srbije oduzme dozvolu za rad lekarima koji su bili u procesu ili se pak pobrine za obnavljanje ugleda lekara članova komore. Direktor Lekarske komore Srbije, dr. Milan Dinić, odgovorio nam je da je sud časti Lekarske komore Srbije pre svega usmeren na etički kodeks, kodeks profesionalne etike i da nema pravo vođenja krivičnog postupka. U situaciji kao što je ova, navodi Dinić, Lekarska komora Srbije donosi odluku o zastajanju u postupku i nakon odluke civilnog suda te odluke i poštuje. U trenutku kada civilni sud otpočne krivični postupak, sud časti Lekarske komore Srbije se povlači. Praktično, objašnjava Dinić, na sudu časti sude lekari i oni ne mogu da se mešaju u suđenja kada ga preuzmu profesionalci. Ukoliko postoji pravosnažna, osuđujuća sudska odluka iz krivičnog postupka, koja čini lekara nedostojnim za obavljanje zdravstvene delatnosti, postoji i mogućnost za reagovanje komore. Pošto su u slučaju Decedra lekari pravosnažno oslobođeni krivice, nismo dobili odgovor da li bi sada sud časti mogao da pokrene postupak za utvrđivanje moralne odgovornosti dvojice lekara, članova Lekarske komore. Znam da vam se mota po glavi pitanje da li branša štiti branšu i da li se policajci štite između sebe, da li se lekari štite između sebe, da li se stranački članovi štite između sebe u svojim nekim delima. I potpuno s pravom vam se mota to pitanje po glavi. Ono što je interesantno ovde što se tiče Lekarske komore jeste da smo dobili odgovor da kada civilni sud otpočne krivični postupak, onda se sud časti Lekarske komore Srbije povlači. To možemo da razumemo.
Međutim, ono što je nama nekako zaparalo oko je sledeća stvar, a to je da je procedura, odnosno zakon o komorama zdravstvenih radnika je propisao da svaki postupak pred sudom časti Lekarske komore Srbije zastareva godinu dana nakon toga što se desio. A onda se Lekarska komora neće mešati u civilni sud. Ako njih će zastariti za godinu dana. A ne postoji u istoriji srpskog pravosuđa da je proces završen za godinu dana, pa čak i da je počeo za godinu dana. Znači, ova procedura da zastari za godinu dana daje potpuno sigurnu poziciju da sud časti u stvari ne mora nikada ništa da izrekne i nikoga da kazni. U prilog ovom razgovoru i ove proceduri Lekarske komore Srbije jedna informacija, a to je da je u jednom drugom slučaju, u slučaju smrti pacijentkinje Jelice Panić, vodi se sudski spor pred civilnim sudom, prvooptuženi u tom slučaju smrti Jelice Panić, dr. Miodrag Stanić, je pre nekako imenovan za zamenika direktora Lekarske komore Srbije. U momentu dok je prvooptuženi i dok taj spor protiv njega još uvek traje, još nije završen, tako da mislim da nam to negde dovoljno govori funkcionisanju svega toga. Jer, je li vas obeshrabrio taj odgovor Lekarske komore? Vi ste nastavili tu borbu dalje. Da, apsolutno, da vam kažem. Prosto samo sam po ko zna koji put iznenađena da nas ono postavljaju, znači da razmišljamo da li prosto procenjujemo pravilno, da li razumemo neke stvari, šta se to sa nama dešava, zato što zaočekivati je da posle ovakve presude, a s obzirom da postoji nešto što smo mi još 2008. postavili pred sud časti Lekarske komore, oni tu lepo kažu da zastaju do okončanja sudskog procesa. Mi sada s punim pravom očekujemo da se taj proces nastavi, jer su lekari, znači i Tomić i Jeremić, ispitani i jesu članovi Lekarske komore i oni su ispitani u nekom istražnom postupku 2008. godine. Ali isto tako Lekarska komora kaže da što se njih tiče godinu dana i to zastarano? Oni su naravno pisali pravilnik u tom smislu da apsolutno se ne vidi funkcija njihovog postojanja. Ja stvarno ne razumem i postavljam pitanje, ne razumem, razumem. Čemu onda funkcioniše taj sud časti? Kome on sudi? Za koga sudi? Ne tražimo mi ovde krivičnu odgovornost da oni donesu kao što ovaj dotični gospodin piše i objašnjava. Nijednom rečju nikad tu nije bilo priče da Vrhovni sud Lekarske komore časti treba da odlučuje o krivičnoj odgovornosti. Mi tražimo profesionalnu odgovornost, etičku odgovornost. I to Lekarska komora treba i mora da odradi. Ali kada čujete, Dijana, da što se tiče Lekarske komore, slučaj zastari godinu dana nakon toga što se dogodio. Pa van svake pameti, mislim, kako može? Gde mi živimo? Gde mi živimo? Šta se vama nameće? Znate šta, nameće mi se da živimo u nekoj zemlji ludariji, izvinite. Znači, nisam, stvarno mi nije jasno. Kao da smo u nekom nestvarnom svetu gde dovodite sebe u neko kolo da stalno se preispitujete, Bože, da li ja nisam normalan? Šta se ovde dešava? Ne, ne, ja nisam normalan, očigledno. Pokušavaju da nam isperu mozgove, znači, tako nekim nebuloznim pravilima i postavkama. Stvarno, mislim, to je toliko nelogično. Šta vi za godinu dana možete? Da li posle godinu dana to delo prestaje da važi za tog lekara? Da li prestaje da su oni ubili moju Jelicu, Jelicu Panić, Zorana Novakovića, Zorana Matića, sve druge nepobrojane? Da li prestaje da važi ta činjenica? Da li prestaje da važi da su oni mrtvi, pokopani desetine godina više? I da ovi normalno rade, avanzuju, profesor na fakultetu, zamenik direktora Lekarske komore. Molim vas, van svake pameti, mislim. Pa i ole neko normalan to sebi ne bi dozvolio. 58 lekara, intelektualaca, je diglo ruku da glasa za Stanića. Šta da radimo? Da se pitamo kakvi su to intelektualci, o čemu se tu radi? Kakva je to svest? Kakav je to sklop mozgova? Šta mi da očekujemo od njih? Kod koga mi idemo da nas leči? Kod koga mi tražimo pomoć? Mislim, možda neko misli da sam ja subjektivna, ali ovi koji su pod krivičnom optužnicom, pogotovo ovi za koje je dokazano, to što su kupili u slučaju moje Jelice, kupili su presudu kod apelacionog suda. To se ne libim da kažem. Zaista su kupili. Mislite da je presuda plaćena? Apsolutno. I u prvi mah, ali sada, znači, konačno za malo poveće pare. Malo su dodali da bude definitivno, jer očigledno nije moglo da prođe. Sednica 25. i 26.
da je neko bio prisutan, da vidi kako je to izgledalo. Oni su bili pokopani, oni su znali da gube proces. Tomić je išao i vukao tužioca za rukav i rekao da će izgubiti licencu. U međuvremenu se desilo to da su dodali još malo para i završili posao. Da vam kažem nešto, u toj borbi nikada nismo želeli da učestvujemo na takav način. Mi smo dva puta dokazali da jesu krivi. Rekla sam vam prvo i osnovno, mogu da ih sude koji hoće sudovi ili ne sude. Ja sam bila non stop uz moje dete. Nisam subjektivna. U presudi obrazlažu da moj iskaz i suprugov ne mogu biti objektivni zato što smo mi roditelji. Ali iskazi okrivljenih, oni mogu da budu objektivni. Tomić je postao umeđu vremenu profesor na fakultetu i to je s ponosom došao na jedno ročište da nam svima saopšti. I praktično u toku suđenja saznajte da je ta bolnica Decedra imala jednog stalno zaposlenog. Radi se o devojci koja je u punom zdravlju, u punoj snazi, u punoj mladosti sa 19 godina ušla zdrava u bolnicu i izvedena mrtva. 2011. godine porodica Radović dobija prvu bitku. Bar su tada tako mislili. Apelacioni sud je našao da, prema nalazu i mišljenju veštaka, nije dokazano da je očigledno nesavesno postupanje okrivljenih u odnosu na oštećenu pacijentkinju uzrokovalo njenu smrt. I da li oni smatraju da je ovaj narod toliko glup, da smo mi svi glupi i ograničeni? Nama su oduzeli pravo na pravično suđenje. Presuda je kupljena na apelaciji.